ljudi kako ste ljudi, evo me, idem spavat pa vam želim laku noć, da dragi Bog čuva majka Božja, pa se mi vidimo naravno sutra ako Bog da naveće, gledajte ima malo i oblaka, baš se ne vidi nešto, ali ima veze. I tak eto, šta drugo da vam kažem, nemam puno šta drugoga za reći. Sve vas volim, Miro, vaš prijatelj, Miro vas sve voli. Naravno da vas volim sve. Hvala što me podržavate, što me pratite. Pa ćemo se vidjeti, ljudi moji. Pa eto. Vidimo se ljudi, laku noć vam želim, neko dragi Bog čuva majka Božja, vas i vaše obitelji, a do drugih videa, lijep pozdrav, lijepo spavajte, mirne snove vam želim od srca. Pozdrav.